možete vidjeti, nalazimo se na vrlo dobro poznatom mjestu za ovaj karavan, a to je naš autobus. Prva stanica danas nam je Obrenovac, također ćemo obići i neke okolne gradove, tako da javljamo vam se kad stignemo tamo. Udbiti, pa što se to kriješ? Nisi se postidao malo, nema već. Uzi paket i sada ti idem raz. Begane! Prije svega, koliko vam znači akcija koju Crvena zvezda sprovodi za svoje najmlađe članove? Pa mnogo nam znači, zato što sam ja veliki navijač Crvene zvezde i od malih nogu navijam za Crvenu zvezdu i stvarno mi ovo mnogo znači da i one nastave moj duh. Tako da, sviđa mi se. A kada ste ih učlanili u klub? Drugi dan njihovog rođenja, znači oni se rodile se 29. znači već ću, ja mislim, prvo bile, kako se zove, članovi Crvene zvezde. Pošto su jako mali, možemo da na proleće da vas pozovemo da ćete zajedno porodično na stadionu Rajko Mitić i da zajedno proslavimo titulu grupu prvo. Hoćemo sigurno, titula je sigurna, tako da ćemo doći da proslavimo. Hvala vam puno. Nema na čemu, hvala što došli. Kako ste lepi. Mitrović, ja. Djevalica moja. Emilija, od kad voliš navijati za Crvenu zvezdu? Od kad sam moja. Koji ti omiljeni igrač? Tatarin. Jel si bila na stadionu već? Jednom, da. I kako ti se svidela? Dobro. Koliko vama znači ova akcija koju Crvena zvezda sprovodi za najbolje članove? Sjeti fenomenalno. Nadam se da će to postati i u narednim godinama da će to biti redovno. Stvarno zaista znači kad klub brine o najmlađim znači. Nadamo se da će vam se uskoro pridružiti najmlađi član i da će na proleće zajedno porodično sa vama otići na tako. Naravno, naravno. Vidimo se na prostoru ti celu dobro. Aj Bože. To je da. Ovo nam je Ema dok je bila u stomaku. A vidi je sad. Ema će da nam otpeva sad neku pesmicu. Ajde, kako kreće? Dobro znaj da uvek tu sam ja. Dobro znaj da neću nikada. Da te ostavim, da te zaboravim. Dobro znaj da uvek tu sam ja. Bravo! Bravo! Jesi bila na Marakani? Da. I kako ti je bilo? Super. Hoćeš nam opet doći? Da. Jel imaš nekog omiljenog igrača? Meni su svi godili. Bravo. Svi igrači su mili. Bravo. Mu obavezno da mi dojedete, pa da se družimo i na Marakani. Pa da se družimo i na Marakani. Da ja njoj pokažem i naš muzej i naše trofeje i da joj damo još neke poklone kad dođe kod nas. Jel važi? A ti samo da naučiš neku zvezdinu pesmicu kad dođeš pa da pevamo zajedno. Dogovoreno budu kod moje. Super. Najbolja divočica od svih do sada. Jao, koliko vas ima! Ćao! Mi smo čuli da je Petar veliki zvezdaš, pa smo mu donili jedan poklončić. Da još više voli svoju. Ćao, kako se zoveš? Zvolite. Luka! Da, super! Pa vi ste zadevi ono, bravo. Pevamo veselo, kome je srce crveno i belo. Moja adresa Maraka na sever. Delija uvek i Red Star forever. Zvezda je ime šampiona. I to ja. Da sam miliona. Da je. Da se pamti dugo pobeda. Ili ništa drugo. Trenutno se nalazimo u Lazarevcu, samo da vam pokažem koliko je lepo nebo kada je letnje veče. Prelepo. Sad nema pomeranja, jedan sekund.
Bravo! Ja, kako si lepo! Ajde, da slika seka. Nasmej se. Gledaj mene. Dođi. Dođi. To je kapa, čekaj, dođi još malo ovamo. To je kapa Zvezdan Zvezdanić. Bravo. Gde su prstići? Čekaj. Gde je zalutao prst? Ja, tu je. Drugi, treći. Šesti. Ja, kapa šesti. Wow! Daj drugu! Krasica, krasica! Šta je ovo? To je da skupiš pare za kartu, za sljedeću utakmicu. Ko budeš krenut utakmicu, ideš, kupiš pare, ideš da gledaš utakmicu, veliki stadion. I šta još ima? Ima još nešto. Ima još nešto. Ima. Wow! Čarapice! Pa čovječ, pa sam nije. Sad imaš i crveno bele i belo crvene. Pa super. Ja, pa mi se vidimo sljedeće godine. Ćao, ćao Janko. Ja mislim da nešto ovdje fali. Naš da nam razlom za nas nijednom nije ovdje pokazao. Jako je mrak, jako je kasno. Ovdje da mraz juri, da podeli paketiće svim našim malim zvezdašima. Ajmo, žurimo. Ajde. Mislim da ćemo svi smršati. Koliko se penjemo od stepenice dnevno. Za tebe i za Batu. Da! Bravo, bravo, bravo. Se vidi, hoćemo sad da se slikamo zajedno. Da! Ajde, da se slikamo zajedno. Ajde, bravo. Ćao. Ćao, ćao. Ćao, ćao. Wow! Kako je lepe poslije. Vidi, evo potnikli za Batu. Vidi. Ovo su čarape za Teodoru. Ja, hvala. Kako? Da, a mi ovo nego. U sobu ću da stavimo tvoju. Znaš što još imamo za Teodoru? Jedan zvezdin kačke. Wow, stavi ga. Moj. Super. Može vama stavi jednu, samo da vidim koji stoji. A što imamo za Patu? Patike, zvezdine. Vidi kako patike, zvezdine. Wow, pa to je baš puno poklona. Puno poklona, vidi kakva knjiga, da ćemo čitamo. Sve ćemo samo da stavimo kod tebe, da. Aleks je rešio da počupa Deda Mraza. I ne odustaje od toga. Mislim da je vreme da skratim brazu. Pa ćemo stavimo jednu kuglu na zajelku. Evo imamo i novog novinara u timu. Đole! Hoćeš da kažeš nešto u kameru? Otpevaj nešto. Kako smo rekli ono? Zvezda! Bravo! Zvezda! Vidi lukta. Pa sve zvezde, ajde pa ovo zvezde. Šta si dobio? Bravo! Jaaa! Joj, šuuu! A vidi ovo! Dalje. Ajmo još jednu lupimo. Bravo! Šta je ovo? Jaaa! I drugari, ovo nam je bila poslednja beba za danas.